Evo čisto da shvatimo neke odnose temperaturne, na primjer kod nas. Srednja godišnja temperatura u Vojvodini je oko 11,8-9, blizu sad 12. Ako se ja dobro razumeo, i mislim to klimatski problem, mislim, to su rekli dinamičan sistem, klima se non-stop menja, da, jel tako? Da. A ta sporna tačka je zapravo da li je čovek, jel? Pa ja čak da li je to antropogeno ili kako? Ja čak mislim da, nažalost, izgleda da nije ni sporno ni da li je čovek. Dobar dan, dragi svi. Došli još jednu epizodu Labkasta u Labu. Danas nam je gost profesor dr. Slobodan Marković sa Departmana za geografiju, turizam i hotelijerstvo Prirodno-matematičkog fakulteta. Akademik, profesor jedan sjajan koji se bavi vrlo zanimljivim stvarima. A danas ćemo pričati o klimatskim promenama, nešto što je tu. To je opšte prisutno, sve prisutno, nemamo baš sve odgovore, pa ćemo danas od jednog čoveka koji je u toj oblasti dosta uradio, da čujemo sve što vas zanima, da pojasnimo. Dobrodošli profesore, tako da počet ćemo onda šta su to klimatske promjene i kako nastaju i kako da ih definišemo, a mi ćemo onda tokom razgovora definisati razna podpitanja, pošto je tema jako široka, jako bitna i jako zanimljiva. Ja bih se prvo zahvalio vama trojici na pozivu. Prevashodno tebi, Bane. Pozdrav bih višemilionski auditorijum. Koji nas, nije bio, ali sad će biti. koji spremno čeka odgovore na tajne nauke. I pa pokušao bih da to i uradimo sad, da kažem neke, neće biti lako. U najkraćem nešto. Klimatske promene su nešto što, o čemu svi pričamo, je li tako? Stalno se pominju i stalno je problem u klimatskim promenama, stalno se, kako da kažemo, neke problemi opravdavaju prisustvom klimatskih promena. A sad ajde probamo da definišemo šta su klimatske promene. Klimatske promene su isto što i klima, jer je klima jedna promenljiva kategorija. Znači, a klima bi bilo neko srednje stanje meteoroloških uslova za neki prostor u nekom adekvatnom broju godina. Znači, prosek neki, to je. Na neki prostor, na primjer, često se preporuka je da se uzima 30-godišnji period minimalno. To je jedna tačka na grafu. Da, ispod 30 bi bilo kao malo, da. A sve što je veće od 30 je bolje. I znači, sad probajte da od te srednje vrednosti imamo neke mere disperzije, odnosno neke pokazatelje disperzije. Znači, neka godina može da ima srednju januarsku temperaturu, na primjer, kod nas. Evo, čisto da shvatimo neke odnose temperaturne, na primjer, kod nas. Srednja godišnja temperatura u Vojvodini je oko 11,8-9, blizu sad 12. Godišnje ili što? Godišnje. Ti su da imate neku predstavu. Da. Najtopliji mesec je juli, sa oko 21-22 stepena. Zad zavisi koliki će biti taj period. A najhladniji mesec je januar, sa minus 1. A sad je, u posljednjem ne, pošto malo toplije, manje od minus 1 ta temperatura. A čisto da znamo šta je, kako to računamo, to u stvari predstavlja četiri temperature, pošto srednja dnevna se meri na osnovu četiri temperature, tri su izmerene, a jedna se ponavlja u te četiri. Nađeni su neki odnosi u karakteristični vremenski period i dana i ta temperatura se najčešće potpuno slaže sa onim kad bi merili svaki sat pa napravili aritmetičku sredinu. I onda, znači, te srednje dnevne prave srednju mesečnu i srednji mesečnih pravi srednju godišnju.
odnosno podeljen sa 12, ali tako, čisto da znamo neki okvir. Da. I sad probajte da zamislite, ako, pošto se priča u krugovima, da kažem, naučnim i, da kažem, pučanskim o klimatskim promenama, i priča se onim nekim brojima 1,5 stepeni, 2 stepena. Da, 6 stepeni ako bude gotovo. Da, ali vidite, to je jako puno. Ako gledate 12 srednju godišnju temperaturu, kad dođete na 14, da, to da. Je već nešto subtropski. Da. A sad vi kad ste rekli te brojeve koje imamo temperature, kad kažete najtoplije, juli, najhladnije. U proseku. U proseku, da, i onda kad, mislim, većina ljudi koji budu gledali ovo, kad malo razmisli, ja se ne sećam kad je bilo, kad je jul bio takav, ono 30 stepeni, nema. Ali zato što mi smo ljudi površni. Da. Naša kultura sećanja za razne stvari je jako površna. Naprimer, pobiju neke silne ljude u nekom ratu i niko se ne oseti toga. Tu smo specijalisti. E, ko što smo specijalisti za neke istorijske i društvene stvari ne pamtimo, tako smo specijalisti da ne pamtimo poplave, da ne pamtimo neke jako tople, to neke velike toplotne talase, ali imamo neko svoje viđenje toga kako to izgleda. Zašto, na primjer? Znači, više subjektivni osjećaj kakav je. Na primjer, to kad je 40 stepeni, mi još uvijek imamo jako mali broj takozvanih tropskih noći, a tropska noć je kad je srednja temperatura te noći manje od, više od 20 stepeni. E sad, neki 40 stepeni preko dana, ako je 20 ili manje preko noći, da. Onda čisto da se stekne uvid u čemu pričam. Da. Ako se ja dobro razumeo, i mislim to klimatski problem, mislim, to su rekli dinamičan sistem, klima se non stop menja, je li tako? Da. A ta sporna tačka je zapravo da li je čovek, je li? Pa ja čak, mislim da, nažalost, izgleda da nije ni sporno ni da li je čovek. Da. Nego samo je pitanje koliko je čovek. Aha. E, to je jako da. Pitanje. E sad, ja ne smatram sebe dovoljno pametnim da to odgovorim, ali nekako mi se čini da na sreću taj procenat nije toliko velik još uvek, jer da se mi pitamo, ne bi valjalo. Ali još uvek se priroda... Ljudi da se pitaju, da, ja ne bi valjalo. Da. Mi smo neodgovorna populacija, mi lomimo za male sitne koristi, čuda pravimo. Da. Ja znam, ima taj graf, vi sigurno ga znate, i to je čovjek kad krene da se gleda u klimatskim promjenama, da li je to antropogeno ili ne. Ne, onaj porast temperature od industrijske revolucije, da, i tu se lepo vidi kako ta ide kao eksponencijalno praktično za tih stepen. Samo jednu stvar ja bih ovdje da definišemo dobro. Znači, bilo je globalno zagrevanje, a sad su klimatske promjene. Da li je zagrevanje ili nije zagrevanje? E, to možemo mnogo da pričamo na tu temu. Ja mislim da je to jako bitno. Ako je zagrevanje, onda ćemo povući CO2 i ostalo. Ajde da krenemo od početka. Apsolutno. Ja se bavim paleoklimom, pre svega, manje recentno. Malo imamo neke radove i recentne klime, ali ako ne napišeš da se zemlja zagreva, onda teže se objavljuje. Pa smo mi onda uveli neki parametar koji zove aridnost ili humidnost klimata. Pomešali smo temperaturu i padavine. Znači, praktično sve biljke zavise od odnosa ta dva klimatska elementa. I nema tu mnogo promjena. Nisu tako jaki trendovi. Jer to je čista fizika. Ako je toplije, bit će veće isparavanje, ima više padavina. To je neki... Ali ti ekvilibriumi su promenljivi. Znači, ekvilibrium ima neki opseg svog variranja i onda u jednom trenutku samo proces ode u drugom pravcu. Znači, jedno vreme čak ima i neke elemente linearnog, ali posle toga odlazi. E sad, šta samo hoću da kažem? Šta se zaista promenilo? Zaista se promenilo količina ugljen dioksida u atmosferi. Mi još uvijek nemamo dovoljno merenja. Evo, vi ste, neki ste laboratorijski ljudi i ti u laboratoriji, naravno s našom opremom, je užasno teško meriti, ako se slažete. A sad probajte zamislite koliko je teško u prirodi meriti. Ako hoćeš pošteno da meriš. Da, reprezentativni uzorak u sve živo. Tu garam postoji neka znači statističke metode uzorkovanja i ostale stvari, srednje vrednosti. Sve je povećeno
na, kako da kažem, kao problem, kao ograničenje. I znači, ko veruje tom broju merenom u prirodi, taj je malo u problemu, jer je greška poprilična. To je otprilike kao sad slepo verovanje u remote sensing. A greške su poprilično velike. A imamo i to prisutno, evo, radimo u toj oblasti. I da, to je malo kad se malo ekstrapoliraju neke stvari, kad se nekako senzacionalistički pristup. Mi vrlo često imamo ovoj emisiji gde pričamo o tom senzacionalističkom, neobjektivnom pristupu problemima naučnim. Da li ovde imamo to? Da li se brojevi mogu sagledati realno? Pa, mislim da... Ili možemo bar razliku da vidimo? Simpatično biti. Da. Evo šta je nešto što je osnovno? Moje, kako da kažem, kolege paloklimatolozi, neki od njih i dobro poznajem, zovu se Jim Jouzel, Dominic Reynaud, oni su uglavnom situirani u Grenoblu. Tamo je poznati CNRS, ja mislim, pošto oni imaju CNRA za atomsku agenciju za, agenciju za nauku i svi instituti su. A pošto su imali puno istraživanja u oblasti nuklearne fizike, onda imaju posebno tu, taj segment. I ovde su u pitanju izotopska merenja dubokomorskih, ne izvinjam se, dubokih jezgara iz leda. Naprimer, postoje više tih jezgara na Grenlandu, ima mnogo jezgara sada sve više na Antarktiku. Antarktik ima oko 3800 metara leda, ispod je kopno. Znači, to je kao dva ostrova, možete da zamislite, ispod Antarktika. I tamo je, ima neki plavi led i obični kao beli led. Plavi led je obično star. Aha. I to su mesta, target mesta gde se buše te bušotine. I u Jim Jouzel je u toj Vostok čuveno, ima znate ono istraživačka stanica Vostok. Da. I tamo su oni za 4 ciklusa interglacijalno-glacijalno izbušili taj Vostok kor i izmerili su po prvi put, što je veličanstveno, mislim to je za vas koji se bavite analitikom još veće, onako kako da kažem, dostignuće, možete razumeti. Oni su našli u tim koravima mehuriće leda. Mehuriće vazduha, jel, zarobljenog? Da, u stvari, i onda su razvili neke metode da preko Milankovićeva teorije o promenu, o sunčavanju, mogu da datiraju te led, slojeve leda. Naravno, opet, sa potencijalnom greškom. Da. Ali je sigurno da ono što je dole starije od ovog što je gore. Znači da su ti praktično mehurići kao neke vremenske kapsule. Tako je, u suštini. Zarobljen vazduh iz prošlosti. Atmosfera praktično iz prošlosti. Da, wow. Da. I to je bilo divno, jedno divno otkriće, da ti tako precizno iz tako male količine zarobljenog vazduha nađeš neki geohemizam stare atmosfere. I onda su oni naišli da ugljen dioksid od tada i iz ovih najmlađih slojeva se ne slaže baš najbolje. I onda su našli čak da pre, naprijed postoji Epica Dome C, jedan najskor, koji je 3700 metara dubog, došli su do kopna praktično. Do one stene. Da. I oni su videli da posle, to je marijski izotopski period 11, pre jednog, mi smo živimo sad u interglacijanu koji se zove Holocen, a taj interglacijan se zove Holsteinian po jednoj oblasti gore u severnoj Nemačkoj. I to je pre otprilike 400.000 godina. Znači, mi smo sada, pa pre 120, pre oko 125 do 130 je bio pretposlednji, takozvani Imijan, pa smo imali još jedan, znači peti u nizu, ako je naš sadašnji nulti. Znači, to je četvrti od pozadi. I tada se u prirodnim uslovima desio skok od u koncentraciji ugljena dioksida od 120 ppm-ova. Šta to znači u kontekstu? To puno, malo? Kako se... Je to veliki skok? Je to nešto ludilo? Pa 4 puta manje od ovog sadašnjeg. Aha. Ali tog ekstremnog, najvećeg. Da. Znači, to je bilo... Znači, to je dokaz da i u prirodnim uslovima, ukoliko nismo vanzemaljci tada bili prisutni... Da. Nismo tada imali industriju, tada nismo imali loženje i naftu i... Nemamo nikakve indikacije. Ko zna, mislim, neko ne reci nikak. Ne znam, one piramide. A ne, one su mnogo kasnije došle. I to je bilo divno otkriće. Meni je onako kao, kako ja zamišljam nauku, ja je tako zamišljam.
Mislim, da. To je kao nešto divno. Ja, ono, discovery. Da, da, da. Baš ono, baš za emisiju da. Neku, da uživaš, da plačeš, da gledaš. Ali šta se desilo tu? Onda se siromašna zajednica paleoklimatologa došla je do zaključka da je to mogući način da se malo fondovi povećaju za finansiranje. I onda je počela ta priča oko IPCC-a. I znači, ono što ja kao osoba koju za sebe smatram da sam relativno ozbiljan naučnik, sigurno je da ima povećanje ugljen dioksida. I ugljen dioksid je, ima ta svojstva da može da utiče na promene klimatske u atmosferi, kao i metan, kao i neki drugi, kao zvani i, greenhouse. Kao i voda, ja ne znam, to je... A voda koji... ima najveću sposobnost, odnosno kapacitet termički, je li tako? Da. E sad, šta hoću vam kažem, problem je u tome što ovo sad, ako se slažete, pošto nas je sve dojmilo, odnosno, svi nismo, ne možemo da ostavimo ravnodušni prema tom otkriću, to je neko cutting edge, to je neki među naučni, nešto što prevazilazi jednu disciplinu, ako se znaš. Da, multidisciplinarno, definitivno. I onda sad probajte da zamislite koliko fizičara dobrih i hemičara elitnih hoće da se bavi problemima bizarnim kao što je količina ugljen dioksida u ledu, zarobljenog ugljen dioksida. Da. Znači, i onda tu analitiku preuzimo i neki malo manje elitni istraživači iz oblasti geonauka kojima ja pripadam. I onda to sve možda poprimi i neki drugi utisak, a vidi da sad sve više klimatskim promjenama se bave pravnici, ekonomisti, sociolozi, u svu uvažavanje kolega koji se bave tim istraživanjima, mislim da je neozbiljno da mene postave za mesto tehničkog direktora banke. Propalo bi sigurno. Da, s jedne strane da, a s druge strane opet rekao smo da to jeste jedan multidisciplinarni problem. Jedan problem koji zahvata civilizaciju, znači rešavanje tog problema potencijalno. Da, ali evo, kao što je profesor rekao, znači to jeste baš vrlo zeznut problem. Tu baš treba ozbiljna armija ljudi sa ozbiljnim hardverom, jer imamo jedno merenje koje beži. Imamo nešto što nije lako uhvatiti, em je Sad jedna stvar, to je znači na Antarktiku i na Grenlandu. Možda imamo promjenu u prostornoj distribuciji ugljen dioksida. Možda vulkani utiču kao prirodni... 100%. Znači, ih ima 1000 pitanja. A mi smo pokušali na osnovu te briljantne priče da baziramo celu priču. E sad idemo da vidimo dalje. Klima se menjala i ranije. I menja se količina ugljen dioksida u atmosferi. I po prvi put imamo ovako nagao skok ugljen dioksida i praktično nemamo lekciju iz prošlosti. Ne znamo šta nas čeka. Da. Ne znamo ni koliko mi sad imamo ugljen dioksida. To je težak molekul, on pada lako. Znači, ne trči po atmosferi. Težak vazduha. Da. Znači, i onda drugo predstavlja vrstu fertilizatora za biljke. Mislim, hrana je za biljke. Da. Znači, i to su sad neke, neki procesi koji ne znamo kuda će nas odvesti. I ne samo za biljke, što je zapravo veći problem, pa za bakterije, alge, za fotosintetičke organizme, što može bude opet problem. Ali još jedna sad stvar. Mi smo svedoci, na primjer, većina nas je rodom iz nekih ruralnih prostora, ali tako? Ja definitivno. Ja isto to, znači... I naša ta sela i planine i polja su mnogo drugačije nego ranije, ako se slažete. Naprimjer, ja tamo gde sam se kupao na Tamišu, uvek je bilo kamilice koja je prirodno rasla, sad više nema te kamilice. Znači, u neke invazivne vrste. Da, kamilice je bilo koro praktično. Sveće se, to pored reka je bilo... Pa po ulicama je bilo kamilice. Najnormalnije rasla. Naprimjer, nekada su crnogorske planine bile pune visokih ovih pastira koji su celo leto tamo bili i te životinje su tamo nešto jele, radile, toga više nema. Pošto je Srbija čak i niža od Crne Gore, na primjer, te planine koje su nekad kod nas isto bile intenzivno pod uticajem životinja, koje brojnih, vama vidite, poskupilo meso zato što nemamo životinje.
I onda su to isto, taj land use promene su jako velike. I sad niko nije, na primjer, uporedio do dovoljne mere i takve stvari. Onda, na primjer, mi imamo jedno istraživanje... Samo kako možda zvusimo. Znači, ono, uticaj čoveku u korištenje zemljišta za neke stvari, kako to utiče? Na to ste mislili? Pa da, ja bih volao da znam, da vam objasnim to pitanje, ali meni je fascinantno kako mesta koje sam posjeđivao pred 20 godina, bilo je ono, 2-3 koze, pa su one bile kao neka mašina za jedanje trave, to sad džungle. Mislim, ja istražujem takve oblasti. Pa znam, znači, to su ozbiljne promene. To je s jedne strane. A s druge strane imaš farme. Imaš sad farme koje su ono mnogo... Tako je. Mislim, nije tajna. Naravno se priča o kravama, ono, generalno kovedima. Da li kravlji podrig... Tip stočarstva se promene. Da. Koliko je uticaj, recimo, toga? I da li zbog toga treba da jedemo... bube. Apsolutno, ja sam apsolutno u fazonu da hoću probam. Ja hoću probam bube, ti si probao. Ja sam probao, ali po tom pitanju ja sam onako malo skeptičan. Zaista, to je jedan od antropogenih uticaja, ali zaista je sad to pitanje moje lično neki stav. Postoje modeli, znaš. Postoje modeli, svi modeli su pogrešni, svi neki modeli manje, su pogrešni, neki apsolutno. Više. Da. Eto, ali bez modela nekako nemamo... Jednu stvar samo, evo sad kad smo pomenuli šta je bilo, šta nije. Sad mi možemo da pričamo, ali kad pričate običnim ljudima, ljudi koji imaju već nešto godina, recimo kao i mi, oni mogu da porede. Recimo, mi kad smo bili klinci, 30 stepeni, to je bilo skandalozno visoka temperatura. Sad je to, okej. Okay. Ja ne bih tako čak rekao. To je dream of the grandmother, što bi rekli. In frog, što neki političan naš, ali šalim se. Prvo, kuće nekad su bile mnogo bolje izolo. Ljudi su, koliko se ja sećam, išli na njivu u 4 ujutru. Ako se dobro sećam. Ja se ovo slažem. Ja recimo isto ne mogu da poredim, jer ja sam odrastao na selu, a sada živim u gradu. To je druga priča. Znači, prvo ti klimatski je drugačiji. Znači, betončina. Sve živo, sve drugačije. Da. Ja sad ne provodim leta, recimo, na selu više. Ali mislim da ovo je promjena koja definitivno može da se uoči. Ne bih, daleko od toga. Znači, ali ja... Šta može? Može količina snega. Definitivno, pa kad smo bili deca, bilo da, je snega, a sada... Znači, ima nekih promjena, to definitivno ne želimo da poništimo. Ali ja se slažem sa Brandom, ja sećam, nisam mogu da idem na kupanje, na tikvaru, dok nije bilo preko 30 stepeni. Zato što ti si i dalje ideš sad, pokušavaš da se kupaš na tikvari. Imaš taj neki kontinuitet. Jeste, ja recimo nemam, ja imam naš... Ali definitivno nije toliko... nije merodavno da naša sećanja, pošto smo mi... To su sentimentalne stvari. Počeli smo sa istraživanjima na Antarktiku, a samo hoću da kažem, zato što se klimatske promene ne tiču samo naučne zajednice, nego celokupnog čovečanstva. Svi su svesni toga i svi imaju neko svoje iskustvo da se menja. Evo ova oluja što je bila sad prošle godine, ako to nije, pošto neki negiraju, ako to nije dovoljan dokaz da tu ima jedan ozbiljnih pikova, pikovi opet ne znače ništa, ali definitivno kada se uradi statistika šira, za širi niz godina i prostor, to se vidi. Ali sad vidim ovako, Brane, mi imamo instrumentalni niz u kome se zaista vrše meteorološke mere, koji je 150 godina, 160 godina, 170 taj više. Šta je to u stvari instrumentalni niz? Znači imamo meteorološku stanicu koja regularno na jednom mestu meri temperaturu, padavina... Koliko su stara meteorološka ispitivanja? Znači, to se zove u našoj struci meteorološki niz. Onoliko dugo koliko traju merenja. E sad, taj niz u Bačkoj Palanci ne može da bude dovoljno star kao u Beogradu, Zagrebu, tako, to je logično. E sad, šta je još isto interesantno? Naprimer, mi smo vršili neke istraživanja, dobili smo od kolega Mađara njihove klote, one prave merene rezultate iz hidrometeorološkog zavoda i napravili smo tu aridnost, izračili smo aridnost za ceo Panonski basen. I oko Budimpešte, velikog grada, imaš jedno ostrvo koje pokazuje više od 12,5 stepeni srednju godišnju temperaturu, što je skoro za stepen i nešto od ostale mađarske nije. Što je i logično. Ogroman grad, 2 miliona ljudi, tu se radi svašta. Ali šta je sad isto interesantno? Taj niz numerički je, na primjer, na Zvezdari se nalazi naša hidrometeorološka stanica, ta u Beogradu. To je nekad bilo van gradsko
vangradski prostor. Da. A sad je to deo užeg centra, da nije baš užeg centra, ali gradskog jezgra Beograda, tako. A to, tome, to su neke sitne stvari koje bi statistički mogli da se uklone kao šum, kao nešto. Ali vam samo pokazujem kako postoji čitav niz stvari koje bacaju određene pitanja, otvaraju neka pitanja da li ovako ili onako. A šta je još jako važno? Uprko svemu tome, mi danas imamo temperature vazduha u nekim programima i u nekim datama, pa data base-ovima, ne znam, sad imamo ti, moramo da srbizujemo neke reči. Bazama podataka, da. I onda vidite da ti klikneš na bilo koji deo Evrope danas i ti ne moraš kao nekad ranije da radiš klimatološku analizu, to je već neko uradio za tebe i to je zove reanaliza. I to je super za pisanje doktorata. Kliknem u meni, odmah izađu podaci, jel tako? Da. Nemam šta da idem u meteorološku stanicu da prepisam. Ali tu se krije opasnost koje smo stanice birali za reanalizu. Što bi rekao cherry picking. I kako smo radili interpolaciju. I kako je Fruška Gora u toj interpolaciji se ponašala ili ne znam neka viša plana. I u svo uvažavanje kolega koji to dobro rade, postavlja se pitanje da to ipak nije izmereno. Nego je preračunato. A sad imate gomile radova koje razmatraju neke klimatske stvari, a da ti rezultati nikad nisu izmereni. Jasno. Znači, u principu želimo da kažemo da taj jedan trend koji sigurno vlada, mislim, ti sad imaš jednu stvar koja je naučni konsenzus, to se kaže. Mislim, to je onako možda malo vruća reč, malo je pipava reč, ali u uvek suštini je, uvek je jeste. Ali ja ne znam, ja zapravo ne znam za primer višeg procenta naučnog konsenzusa od klimatskih promjena, od prihvatanja, znači ono javnog slaganja. Ti si to jednom lepo rekao, kaže onda naučnici uhvate i gađaju se govnima. Da. Sad koliko se gađaju, po ovom pitanju ne znam, ali uvek su se, i za kvantnu mehaniku su se gađali 30 godina dok nisu... Sad postoji, ja ne znam koliki je obračun, koliko vodi i kako, ne znam. Oni iz tog 1%, 2, koji možda se ne slažu, koji su isto glasni, nekako tri klika mišem kada ispitaš njihov onako čoveka kada ispitaš, i za tri klika mišem stoji neka još neka nebuloznija tvrdnja. Znaš, nekako taj, ja govorim sad o pojedincima određenim. Znaš, opet se vraćamo na eksperimentalnost na Nilsa Bora. Ne, ko je izmerio, ko nije? To se da kažem zapravo. To je ključno. Ko misle, ko ne izmerio. Jer lepo je, možemo mi priču da napravimo prelepu i u hemiji i u geografiji. Izdruženja nekog. Da, tako je. Ali... merenje. Da, mislim da je tu zapravo i tu možda i srž potencijalnog problema. To prihvatanje nekih stvari bez neke stalne kritike, stalnog zapitivanja, da li je to zaista, da li treba, znači moraš stalno da prekopavaš. Tako je. To i radimo. Ali postoji drugo pitanje. Da li mi imamo vremena to da radimo? Ili samo da prihvatimo, probamo da kažemo okej. Znači, ajde da razmišljamo, da fokusiramo svoje ono snage, kako da rešimo, pretpostavimo, manje će biti štete. Ako pretpostavimo, kažemo, ok, čovek je značajan u ovoj promeni i čovek mora da menja svoje stvari. Znaš, da li imamo dovoljno da kažemo, ajde sad da mi još 50 godina ispitujemo ovu stanicu i ovu stanicu, znaš, da li možda gubimo dragocenu stvar? Znaš, ovako, deca su ono... Kako šta možemo da uradimo? To je ključno pitanje. Vidi, sad ja mogu da vam kažem. Znači, naprijed, u početku su bili samo global warming, da. Pa je bilo kao climate change, pa sad imamo resilience mitigations. Da. Tako, to je... Ok, da, to znači ovdje. E sad, ja mislim da mi da bacamo pare kao civilizacija. Jer od tih mitigations i to... To što ćemo mi da napišemo projekat da ćemo kao nešto da radimo, a Coca-Cola i dalje proda silne one plastične flaše, od toga leba nema. Zato smo mi jedna konzumerska civilizacija, nama odgovara da za 20 centi manje sjebemo sve što može da se uništi u atmosferi. To je tačno. I tako. I, znači, nas pet ćemo da kupujemo staklene, a će ovi... ne, jasno, ne, vas dvojica ste došli danas kolima. Ja nisam. Srđenje, evo ja sam našao bajs, znači Srđenje. Došli smo kolima, ja nisam sam dolazio, nego sam ja poveo ljude. Kao dođe Taylor Swift i priča kao klimatskim promjenama i ima svoj privatni avion. E sad, još nešto. Ja bih odbranio sa Taylor Swift. Vidi, sad stajam, mislim što moje mišljenje. Priroda će uvek naći rešenje.
Dobro, izvinjam se, sa ili bez ljudi. To je glavno pitanje. Kao metabolički efekti. Da li ćemo mi da budemo deo te priče? To je glavno pitanje. Jer mi imamo jako osjetljiv opseg tolerancije ekološke. Temperaturni, svaki drugi, je li tako? Znači, sa sve odelima, sa sve izolacijama... Pa i naša hrana zavisi od... Sa svim tehnologijama kojima raspolažemo, mi se i dalje patimo sa klimatskim promjenama. A po meni je ključno i suštinsko problem, znači, to koliko ja mislim da su klimatske promjene i neko drugi, to je nebitno pitanje. Ja smatram da su manje, ali da će ako nastavimo vrlo brzo biti više, tako da... Da šta je predostarije kokoška ili jaje na neki način nije bitno. Meni je bitnije da mi shvatimo gde smo mi. A to ne možemo da shvatimo bez skepticizma. Znači, ako mi ICCP posmatramo kao Bibliju, jer to je najcitiranija naučna knjiga u poslednjih nekoliko desetina godina. Objasni šta je ICCP? Ne. Pa to je jedan pogled vodećih istraživača u svetu na ovaj problem o kojem mi pričamo. I sad mnogi ljudi su to shvatili kao Bibliju. Jer ako gledamo, na primjer, čitavu populaciju i njenu sklonost ka bavljenju nauka, na primjer, čitava naša populacija ima do 1-2% onih koji imaju i intelektualne i druge osobine da bi mogli da budu uspešni istraživači. A ne moraju da se ostvare svi, ali to oni imaju. Šta to znači u prevodu? U razredu, u boljoj školi, možda imaš još jednog, najviše dva takva drugara, ako si ti u toj populaciji. Ili mora da se desi neko čuda, čuda da. Se isto događa, ne smo da prestamo da verujemo u čuda. Tako ko prestane da veruje u čuda, taj više ne igra i nikakvu igru. Ali šta hoću da kažem? Mi smo usamljeni u toj priči. I sada... imamo situaciju da se neko prilagodi većini, da izgubi tu oštrinu. I zato su, na primjer, jako dobre stvari kao petnica, gde ti odeš i vidiš da još ima takvih kao što si ti. I onda praktično nađeš neke drugare za ceo život, pa se dopisujete. Pa i ovaj podcast je jedan korak ka tome. Nove barke, da zovemo ljude koji su... Ovaj koji će i dalje biti nesvaćan. I sad moja ova poruka je ovde. Znači, na tom mestu, u tom civilizacijskom pogledu, tu je mesto sociologa, tu je mesto psihologa, tu je mesto ljudi iz humanities. Ali nije mesto da se bave klimatskim promenama i njihovim mehanizmima. Ali posledicama definitivno jeste. Evo, to je to. Recimo, vezano za tu temu, ja sam čuo za izraz klimatska anksioznost. Bila je ova, postoji organizacija, ne znam da li u Berlinu, zovu se Last Generation. To su klinci, oni koji su zafrljačili supu na Van Gogove suncokrete ili tako nešto. Sa namerom da pošalju jaku poruku da je frka. E sad, postoji se pitanje da li je to dobra poruka ili nije to dobra poruka, da li je to bio kontraproduktivan potez, da li će ta akcija u stvari povećati broj ljudi koji su negativnog stava prema klimatskim promjenama? Mogu postoji se pitanje sad o percepciji i zašto se ti vezani su problemi sa ovim? To je kao neka moda, tako. Imamo u nauci, na primjer, ako se sećate, bilo je problem ozonske rupe. I da. Sad ako se ne miriše s niveom koja ima kao neki gas koji da, nije taj, da ga uzmeš rumunski miris lavanda fina, onda... Mnogo je bolje. onda si bolji sa niveom. Ali to jeste... Ja slušaj sad. Ja sam otišao pre neki dan na taj sajt koji pokazuje dalje. I veličina je ista. Skoro ništa se ne menja. Samo je mediji i neka šira javnost su izgubili interes za takav problem. A je li 100% sigurno? Da, da. Da je veličina ozonske rupe ostala ista? Da, ostala u nekom neprimetnom različiti. Možda zato što vidiš, imaš. Da, ja sam bio ubeđen da je to rešeno, odnosno da se primećuje trend pozitivan, u smislu da se, jer neke stvari jesu izmenjene. Znači, freon... Svi dalje se prskamo s tim mirisom. Ali freon... Na industrijskoj skali je, su rađene korekcije. To je, ja mislim da je to i bilo, vjerojatno je to bilo i skupo i sve, ali ja mislim da se ozonska rupa često navodi kao primer, pozitivan primer samoorganizacije. Ne, ali kao neka vrsta čovečanstva je, kao rekla, u fazonu
Ne možemo više da koristimo ti zemljikali. Ona je prilično velika. Sad, nemoj me, ja kad sam video, to nisam ono, lajički baš me zanimalo. Da. Zbog ovog razgovora sam teo da... Jasno. Jer u čemu se radi? Naprimer, imamo ovo ogromno ostrvo, koje opet ne znamo da li je legenda ili nije, veličina Teksasa koje pluta po... Imali smo u epizodu o mikroplastici pa smo pričali. Da, i sad ne znam. Pa kad kažu da ne postoji, da, da je to... Da opet pričamo o nekim nepotpunim informacijama, ali kažu, u šta verujem, da su radili analize biodiverziteta sa tog ostrava i da je neverovatan biodiverzitet. Šta to znači? Priroda će uvek naći rešenje. Samo da li će biti nas na planeti? To ostaje suštinsko pitanje. Za taj diverzitet to ima i objašnjenje, to je evolucija. Jednostavno, evolucija na delu. Stvorila se nova niša ekološka i mi pravimo nešto novo. Srđan uvek seče kad to kažem. Znači, vrlo moguće će mikroorganizmi naći način, već i nalaze da rešavaju plastiku i da vare plastiku. Tako to je... I da se prenamnože neki... Ali to je opet potencijalni problem za nas. Ne brinemo se mi previše ovde za život i za planetu. Mi se brinimo za nas, za čoveka. E, baš je to super. To što ti kažeš, Brane, ono kao mi pričamo tu globalno zagledanje temperature i ti klinci što su radili, nije, znaš šta, svako voli da živi gde mu je lepo, da ima zelenu šumu, da ima čist vazduh, da ima vodu koja može da se kupa, da nije prljavo, da nema flaša. E, to je možda stvar. Koja nema toliko veze sa klimatskim promenama, ali ima to veze što su rekli sa ovo je pretjeranim, to koristimo plastiku ko blesvi, da razmišljamo malo, ono, baš konzumerizam maksimalni. I to je ono... Kao da smo sami sebi neprijatelji. Pa da, i kao, a sad hoćemo, i onda su, ja mislim da je te pokret koji sam u sebi uhvatio klimatske prakove, ko daj malo stani. Da. Mislim, ono, osjeti su grad kad ideš, kad je zima. I recimo ja tu baš mislim da u tim aspektima baš mekane nauke, kako ih zovem, humanističke nauke mogu da pomognu, jer tu je se preispituje naš stav prema tome. To je jako bitno, jer mi se pitamo za deo. Sad, koji to je deo u pitanju, to je sad upitno. Da. Ali mi se pitamo, mi moramo da menjamo svoje navike. Ako ćemo da zaustavimo, da usporimo. Da. E, tu se pitaju humanities. Tako je. Ono se nam daju platformu kako mi možemo da se prilagodimo. Znači, moguće da su one možda zbog toga jako bitne. Znači, ono, mi kako ćemo da sprovedemo tehnologije, da zamenimo, da stavimo filtere, da opalimo i te stvari. Mislim, to će se raditi. To ne gine, da, mislim, znaš. A ovaj, koliko će, da li će biti blagovremeno, da li neće biti, to je pitanje. Ali, mogu da vam kažem nešto iz perspektive 40.000 godina. Znači, uporedo sa tim paloklimatskim istraživanjima, često se susrećem s arheolozima, radimo nekad neke stvari zajedno, gledamo kako je životna sredina uticala na ljude, kad je mnogo manje tehnologije bilo. I sad, frapantno, osnovno što mene to fasciniralo, kad sam shvatio, da tehnologija kojom raspolažemo je ista poslednjih 40.000 godina. Zasniva se na vatri. Na sagorevanju. U suštini da. Mislim, da. Jer vi kad pogledate sad količinu energije koju proizvedemo od atomske energije, od ovih vodom, ovih turbina koje pokreće voda, opet je gro, ono, veliki, veliki udeo. Ja se koristim, fosilna goriva. Znači, struje nam se pravi od vatre. Znači, šta mi u stvari radimo? Mi u stvari oslobađamo fosilizovanu energiju sunca, koja je nekad bila u biljkama i ona se fosilizovala u fosilnim gorivom. Tako je. I sad normalno je da kad imaš hiper potrošnju nečeg što ne pripada samo tvom vremenu, da će nešto da se poremeti, jel tako? A sad druga stvar kod ljudi, kod njihovih verovanja, kod njihovih razmišljenja. Ako gledamo te lekcije iz prošlosti, možda ima nade za nas. A opet ću da se vratim, samo još jednu priču pre toga. Naprimjer, postala su dva naučnih, jedan se zvao Milutin Milanković, a drugi Alfred Wegener. Verovatno ste čuli za obojicu. Ste čuli? Za Milankovića, da, za drugu. Definitivno. Alfred Wegener... Alfred Wegener je bio drug Milankovića preko pisa. A postao mu je drug tako što je ženio srednju ćerku Elzu Kepen od profesora Vladimira Kepena iz Hamburga, koji je najpoznatiji klimatolog svih vremena. On je podelio sve klimate u svetu na A, B, C, D i E klimate. I on je bio onako prilagođeni naučnik, poznati, uvaženi, klasični naučnik. I imao zeta čudaka, a taj čudak je napravio teoriju pomerenog kontinenta, taj Alfred Wegener.
Znate, okay. Znate da može da se Južna Amerika uklopi, da se uklopi, da, da, da. I to je bilo veoma kontroverzno, to je bilo veoma. To je bilo čudo. I sad, kad je on video s kim raspolaže, s jedne strane Milutin Milanković kaže astronomski uzroci pojave lednog doba. Šta misli tamo 30 i neke godine? Pa ja mislim da su odmah gasnu komoru spremili za jedan kroz jedan. A naš najpoznatiji geograf, jedan izuzetno obrazovani i uspešni istraživač tog vremena, Jovan Cvić, na primer, njegov mentor Albert Penck, on je imao katedru za geomorfologiju u Beču i Berlinu isto vreme kad je ove... Probajte zamisliti, to je čudo bilo. I kaže ovaj Cvić Milankoviću, kaže Milutine, koliko ja znam, u kuću se ulazi kroz vrata, a ne kroz dimnjak, aludirajući na astronomski uzrok. E sad, sad takva dva velika uma, a vi znate, u nauci kaže novo. Kad je novo, onda znači niko nije znao ništa o tome pre. Je tako? Znači, science i nature ne može nikada ti objavi nešto novo. Jer su oni fashion league časopisi, je li tako? Oni jesu etablirani časopisi. Na primjer, evo, na primjer, taj Epigadom Sikor, oni kad izbuše novi kor, taj tim koji to radi, njih Nature i Science zove da li imate nove radove, znači što biti citirano ko zna koliko hiljada puta. Znači oni idu na siguricu. Da, tako, da, da. Jer mora da čuvaju, sigurno, da čuvaju delimično, sigurno delimično i to. Da. A ja sam skloni da nešto što je revolucionarno neće biti lako od tih establiširanih recenzenata koji su često i arogantni i bezobrazni. Mislim, ne bezobrazni u smislu daju sebi velika prava, mogu da ocene to kao čistu glupost, jer se ne slaže sa njihovim uvreženim, utabliranim stavima, tako? Da, mi, da, da. Mi često citiramo ovde Plancka koji kaže nauka napreduje od sahrane do sahrane. To, tamo. Či treba neki da umru da bi drugi, ovaj... E sad, da li je tako? I Milankoviću kaže, ovaj, i Wegener, njegov, njihov rođak Wegener, ovaj, Milanković je prijatelj, kaže, vi ste toliko ono, novi, da najbolje da se ujedinite, tako ćete lakše da preživite. I onda su oni napisali nekoliko knjiga o klimi prošlosti. Počevši od tog razdvajanja kontinenta, pa Milanković je računao promene pola zemljinog. I znate koliko je trebalo vremena? Znači, a to je vreme kad su prošle kvantne glavne i glavni izazovi i sad ti si došao u jednu avangardu u geonauku, gde je sve čvrsto, gde Newtonova fizika još nije doprla u sve kraje. Kontroverzna ideja. A kamoli kvantno, ili tako nešto što... Pazite, kaže, astronomski uzroci pojave ledog doba. Pa ne znam da sam živio tamo, da li bi, se ne bi smeo. Mislim, ali eto, hvala Bogu. Nisam bio u toj situaciji da ispadnem glup na takvom primjeru. I sad, šta se događa? 30 godina skoro prošlo da te teorije budu prihvaćene. E sad još jedna stvar. Milankoviću prihvate teoriju, pa mu odbace. Metoda C14 Fernand Libby u laboratoriji Harolda Urija University of Michigan. I oni, šta se to desilo? Desilo se da... jednostavno proveravamo Milankovića. Gde su proveravali? Na visokim planinama, tu gde je zaglečen. A šta je tu sad problem? Zamislite lednik kao neki veliki kamion. Aha, oslobađa, jel? Ne. I kamion zgazi kera. I pređe preko njega, žena zove ovog muža, zaboravio si nešto, muž, rikvec, pređe preko kera, sad ne znam više da li je kera. Znamo samo da je neki sisar, šta li je. I on kad još jednom pređe preko njega, ti znaš samo da je kičmenjak. Ovo ćemo definitivno isečemo. Ne, ovo je jako dobro. E tako isto i lednici. Ne mora biti pas. Recimo neka grozna životinja, neka grozna. Zgazio je grozna životinja. Neka grozna životinja. Ne identifikovano. Babaroga, može. I sad, znate, prođe tako jednom lednik, pa drugi put, pa i ti ne znaš šta imaš tu. I onda su oni merili te ostatke tog što je ostalo među lednicima i to se nije slagalo sa Milankovićevim krivom. Tipa u biološkom materijale su određivali starost izotopom 14. Da, jer to mora biti biološki materijal i do 50.000 godina starosti. Ali u tom opsegu se nije slagalo. I onda u istu tu laboratoriju dođe Cesare Emiliani, jedan geohemičar iz Italije, i počne da radi izotope kiselnika 18 i 16, njihov odnos,
u foraminiferama, dubokomorskim sedimentima, jer znači tamo je daleko 4000 km od obale, 4000 metara dubine i tu sve što padne, ko je luda da živi na 4000 metara da džara, nešto da pomere. Mislim, ima sigurno nekih organizama, ali da. Taj bioturbacije su minimalne. I onda tamo su našli te sedimenti, on je određivao te krive i video je da se jako slaže s Milanković. I onda je nazvao taj rad pogrešno Pleistocene temperatures, kao temperatura ledenog doba. Ali te kasnije će shvatiti, u stvari, pošto te krive su bile svugde slične, a nemoguće da je tropski dubokomor sedimenti, da nisu imali, su imali istu klimu kao i polarni. I onda su shvatili u stvari da je to bila posljedica količine leda globalnog. Znači, a to je isto liče, ili je bilo izolacija određivala to. I onda tako vidite, neke ironije u nauci, na isto mesto te opovrgnu, pa te posle ponovo vrate na pijedastal, ali meni je drugo pitanje, Brina. Evo, da probamo da budemo objektivni sva četvorica. Što je nemoguće. Pošto samo ja pitan. Šalim se. Šta se događa? Naprimer, mi sad čujemo neku super i provokativnu ideju. Teško da ćemo sva četvorica biti svi za, što je normalno, ali moje pitanje je da li ćemo biti u pravu i ko će biti u pravu i kako se prave tip kriterijima i parametri da si u pravu. Jer pazite, mi sad imamo hiperprodukciju, tad si imao 10 knjiga iz oblasti. Da, stvarno naučnog konsenzusa. Da, I kako se on stvara i ko ga stvara, moje glavno pitanje. Evo, i tad je bilo problem, a pogledajte sad kad imamo u entostručenu produkciju naučnu. A plus toga imaš takozvane decision problem. Makere koji nisu naučnici, policy makere koji nisu naučnici i koji govore šta je mainstream. I kroz finansiranje naših projekata i guranje da nešto moramo da radimo, oni, između ostalog i ove klimatske promene, ako ne pomeneš klimatske promene, gubiš 10 poena i ne dobijaš projekat. To je nesumnjivo, mislim, to je... Ali to stvara drugi problem. Evo upravo ono, zašto? Zato što sada, evo recimo, mi se svi bavimo naukom, pišemo projekte, hoćemo da radimo. I sad svi ćemo napraviti jedan zaokret. Recimo, ja se sad bavim sintezom, ne znam, prilaznih metala, koji mogu da služe u sprečavanju klimatskih promjena. Ja se bavim sad, ne znam... Koji možda mogu da služe? Sve ide u tome. Svi se sad bavimo time odjednom i otprilike mi idemo u cilj koji je već poznat, a nauka mora biti cilj koji je nepoznat. Cilj koji je mi već pravimo... To je definicija nauka. Pravimo rezultat već nesvesno. I to je veliki problem. Čekaj, kako misliš cilj koji je već poznat, definiši mi, ne razumem. Ne vidi, evo izvini. Imaš, na primjer, neke kao prioritetne oblasti. Između ostalog i naš fond za nauku ima prioritetne oblasti. I ti ako nisi nešto inovativno napravio, makar da kokoška bolje kljuca od ove druge, ako je to inovativno, ti možeš sa suvom naukom da se slikaš. A dobro, to je... Sa nečim što je vrlo... Da. Na primjer, ove, što si rekao, humanities da mogu da reše i da govore o odnosu društva prema nečemu, to neće dobiti ili možeš je dobiti ako ima dovoljno politike unutra, a neka poštena, ispravna nauka neće dobiti. To je sad problemi nauke generalno. To je kao se recimo na olimpijskim igrama da je najbolja disciplina 100 metara. Da. I svi krenu da se bave svojim disciplinama, ali počnu onako malo brže da trče. Da. To je malo onako, gube se neke discipline koje su... Mene druga stvar brine. Decision makeri i policy makeri. To su nama u stvari protivnici. Ali mi ih slepo slušamo, jer zavisiš od njih. I znači, o čemu se radi? Znači, sad neko je rekao da ima previše hemičara. Sad zamisli da odeš u Nemačku 20. godine i da kaže imate previše nuklearnih hemičara, pa da ga ubiješ na licu mesta. Jer to bi bio zločin za napredak čovečanstva. Znači, nisu svi naučnici isti. Ali sad postavlja se novo pitanje. A kako ćemo mi to da... Kako ćemo rešiti? Evo, na primjer, sad imamo ove godine izbore za članstvo u Akademiji Srpskoj nauke i umetnosti. Mislim, neko ima super brojeve. Neko će kaži tamo, samo tamo vrti iste priče. Ovaj kaže, on je inovativan, ovaj kaže, zašto kad inovativan nema broja? Razumete? Suštinski sada je pitanje u ovom obilju naučnika koji smo proizveli,
kako vrednovati njihov rad. A nije rešenje ni da se ne radi, brate. Nije rešenje da niko ni ne objavi rad, nego da misli. Kaže, ja šta radiš, misli. Da, ali ovo nije problem u Srbiji, problem je globalno. Da, ali u suštini mislim, to je... Šta, zaista sad kad nađeš neki rad, recimo sada kad pogledaš, nekad si imao manje, sada je to jedno more informacija, od koga je sad pitanje koliko je tu balasta, koliko je tu nekog nepotrebnog, eto zato što je bio trend. Ajde da budem iskren, ja sam, na primjer, neke radove pisao, nisam morao. Mislim, ponovio sam u jako malom procentu, odnosno u velikom procentu sam ponovio nešto od ranije, a inovativno ili novo je malo. Da, da. Ali mislim, hteo sam, želeo sam, imao sam neki porim to da uradim. Znaš kako možemo i to da gledamo, ovaj, metafora fudbala i nekog levog sporta, ne znam, karlinga. Sada ako pogledamo, možda Srbija ima odlične igrače karlinga i kako god da se zovu, neće nikad se napraviti nacionalni stadion za karlinga, zato što javnost uopšte ne interesuje to. A mi smo plaćeni od strane javnosti. I znači ovaj političar koji govore, aha, ako je problem naš globalno zagrevanje ili bilo što, naravno, jedan stub naše nauke će biti globalno zagrevanje. I to jeste environmental nauka okoline. Mislim, to je u Evropskoj uniji su to priznali kao jedan od glavnih stubova. Tu ćemo prioritet. Da, prioritet. Prioritetne stvari. Zašto? Zato što napravili su, odnosno javno mnjenje misle da je to bitna stvar i jeste. Smrdim napolje kad izađu. Nema, prljavo je, neće da smanje te količine, nemojte koristiti. Neće mi treba plaćati, drugim rečima. To je, da, znači sad metode na koje, pomoću kojih se to ostvaruje. To je malo problematična stvar. Jeste. Kako populacija misli o nekoj temi. Da. To je sporna stvar. I uvek je, u stvari sam sekund, i to je veliki problem zato što nema nema mesta i ako hoćeš da se baviš nekom stvari koju zaista misliš da je dobro, a koja nije prepoznata od taksiste i ne znam, zubnog lekara, pošto ne vide to. Zato što prosto ne vide, ne treba ni da vide to. Nećemo. A možda bi ne treba. I ne treba, ali je bitno. Mislim, možda će biti bitno za 30 godina. Teško je to doći da kažem, do... Moguće će trebati njihovi teci. Moguće će trebati njihovi... Mi smo istrenirani da razmišljamo samo za sebe i eventualno za svoju decu, ali o budućnosti posle toga. Da. Mi jednostavno ne možemo to da pojmemo. To je koncept koji je nama nepoznat. Mlađe generacije moguće da... Zato što se rađaju u ovakvom svetu gde se priča o klimatskim promenama, moguće da dobijaju to što ti govoriš anksioznost i to govoriš u negativnom, kontekstu. Nije negativno, ja sam pitao klince i oni kao, pa nije nam sve jedno. Dobro, čekaj, ne, ne govorim čekaj, negativno. Uplašeni su za razliku. Ne govorim negativno, nego samo da li su blago negativno. Kako su uplašeni i koliko je to konstruktivno plašenje. To smo već spominjali, ne znam da li smo, ne ni bitno. Ali ja mislim da tu može se izvući i pozitivna stvar. Zašto? Slušao sam, mala digresija, slušao sam o načinima da buduće generacije, govorimo o narednim vekovima, opasuljiš da na nekom mestu postoji zakopan nuklearni otpad. Znači, govorimo o vekovima u budućnosti. Mi ne znamo kojim će jezicima da se priča. Ne znamo će biti ljudi. Znači, informacije će da se gube, informacije će da se pojavljuju. Kako ti njima da objasniš da tu ne treba da kopa, ne znam šta, da to off limits. I imaš predloge gde kaže, batali naučno, batali objašnjavanje, napravi religiju koja će tu napravi tabu temu od tog mesta, kaže to je pakao, tu je zli bog, znači ne diraj to, razumeš, znači to će dublje dopre dalje u budućnost, imaće jači impakt, znači za batali razum, nego ono emociju, udari na emociju. I zašto to kažem? Zato što možda sad ovo povezujem sa tim klimatskim promenama, znači možda to ima potencijalni pozitivni neki ono posledicu, ne znamo. Ja samo govorim o strategijama. Ljudi pričaju kako da... Ajde da se vratimo na one arheologije što započnemo priču. Oni su bili nekad sve to što ti kažeš. Imali smo kategoriju šamana, ili to što mi sad podrazumemo pod tim pojmom. To je bio neki duhovnik, ili tako... duhovnik u toj zajednici ljudi koji ima osobine kojima se opstali nisu služili, nim se verovalo. Bio najmudriji. Bio je, znači, mogao je verovatno da leči, bio je doktor, mogao je da religiozno kontroliše zajednicu i bio je na neki način i naučnik, je li tako? Jer je bio najotvoreniji. Jer većina religije u početku bila povezana sa prirodom. Oni religioznih stavova. Naprimjer, u Sibiru i dan danas, kad vidite te ljude, oni nemaju neke, Bog zna kakve crkve velike. Oni veruju u moć prirode, vilu,
grom ili tako nešto, neka tako minska bića. E sad, šta, zašto sam ovo počeo da pričam? Vi kad gledate napretke koji se događaju civilizacijski, oni su uvek bili vezivani s problemom. I zato meni daje nadu da pritisak na civilizaciju problema, a klimatske promene bi mogle da podrazumevaju sveopšte, kako da kažem, veliki izazov, ajde da kažem, ogroman izazov, mogu da potencijalno rešite stvari. A s druge strane, je malo i smešno ako gledate iz ugla Pavla Klime da je globalno zagrevanje najveći proces. Evo sad još jedan primjer. Kanada je bila za vreme pre 20.000 godina, pre 25.000 godina, to se zove LGM, Last Glacial Maximum, prekrivena sa ledom od 4.000 metara. To je lako da se izračuna. Sav led na Antarktiku je 66 metara nivoa mora, led na Grenlandu je 6 metara, a 4400 metara u Kanadi je isto 70 metara, znaš, pošto veća površina. I ti tačno dođeš do 120 metara razlike u nivou mora. Znači, nešto je moralo da negde dođe i da se zarobi nešto. I sad probajte da zamislite, u civilizacijskom smislu, ako nemamo ovo otopljavanje, koje može da odloži novo ledeno doba i da se desi neki super interglacijal koji nikad ranije nije postojao, u civilizacijskom smislu možda i bolje da bude toplo. Jer mnogo, ako potopit ćemo ove priobalne oblasti, to je okej, ali ćeš imati topliji Sibir, topliju Kanadu. No, dobro, mislim, ali slobno. I sad postavlja se pitanje zašto nas plaše toplim? Jer to je na čisto da vam isto to kažem. Moj učitelj, George Kukla, od koga sam prvi počeo da učim, on je Čeh koji je emigrirao u Ameriku, u Lamondorite observatoriju Kolumbije univerziteta, on je pisao zajedno sa Matthewsom pismo 70. godine kad je bilo snega, kad ste vi rođeni, kad sam bio klinac, napisao je pismo da ćemo ući u novo ledeno doba. Kao po Milankoviću i po svemu tome i po ovom snegu silu. I da to oni hoće u kongresu da počne da se bave. E sad, to isto je interesantno. Ajde mi da napišemo nešto našoj vladi pismo, niko nam ne bi ni odgovorio. Tako? Mislim, ali oni bar su dovoljno suludi da veruju da će im neko odgovorio i Nixon im i odgovori. Mislim, e sad, u istoj toj laboratoriji dolazi Al Gore sa potpuno drugom idejom o klima, o globalnom zagrevanju. I to je sad ono na što želim da se vratim. Znači, mi imamo problem da i dalje sagorevamo, odnosno sagorevanjem dobijamo najveću energiju. Znači, ne razvijamo istraživačke projekte koji će nam napraviti veću energetsku efikasnost, neke nove. Jer očigledno je da ovi alternativni zeleni izvori nisu dovoljni. I nisu dovoljno energetski efikasni u svojoj suštini. Sad nemojte da razumemo, kao mračim, kao nešto. I jer naprijed svi oni vetroparkovi naši ne mogu kovin da stavljaju sa strujom. To je nedovoljna količina energije. Koviljčani trošeno. I sad, znači, po meni je prva stvar da vidimo kako da nađemo tu bolju energiju, jednostavniju energiju. Jer meni je bacanje pare na projekte mitigacija i resilience smešno. Kad uzrok ne tretiramo. Tako, ne bavimo se suštinom. Tako je. A druga stvar, to su ti izazovi. Naprimjer, ako gledamo prve civilizacije, prve one urbane civilizacije, ako izmemo Lepenski vir koji je bio malo onako nonšalantno oslonjen na prirodne resurse, oni su stvoreni u semi-aridnim prostorima. Naprimjer, Tigare, Eufrat. Znači, morao si da još nešto dopunski radiš i da organizuješ ljudi da bismo opstali. Neki teror da sprovodiš, jer ako ne pravimo kanale, jer ako ne navodnjamo, mrtvi smo. Znači, to meni budi nadu. Aha. da mi imamo neku ugrađenu, ono, mehanizam, da nam je bitna zajednica, da možemo da... Da na kraju možemo da pobedimo. Naprimjer, još jedna stvar. To je sada nešto što mi novo radimo, to je još uvek treba, nije još objavljeno. Došli smo do zaključka da izgleda da je disperzija ovih modernih ljudi,
pošto u jednom trenutku, pre 40.000 godina, moderni ljudi prvi put ulaze u Evropu. Ovi modern anatomical humans. Pre toga su bili samo neandertalci. I iz nekih razloga ovi naši preživljavaju, ovi mučenici koji su čak bili bolje adaptirani po nekim nama poznatim parametrima za život na hladnom, oni preživljavaju. Ali pre toga se događalo da u stvari te, pošto mi sad istražujemo taj fenomen aridnosti, sušnosti, on pokreće životinje. Znate, gledali ste svi opstanke. Oni Masaji idu za onim krdima silnim životinja. Kako tu nema vode, oni idu dalje, pa tako, po istočnoj Africi se pomeri. To se isto verovatno događalo ovde u dolini Dunava. Jer mi nalazimo zadnjih, na primjer, 400-500 hiljada godina mnogo veće zrna u lesu. A princip je vrlo jednostavan. Što je zrno veće, ako aproksimiramo da imaju svi istu ovu gustinu, onda je ono teže. Da bi bilo teže, treba nešto više da ga produkuje. I mi smo mislili da je vetar, ali smo radili analize i paloklimatske modele, vetar je i bio isti. Znači da izgleda u dolini Dunava, dakle glavni izvor tog zrnevlja, tih malih granula od kojih se pravi les, da je tu bilo sušnije. I kad je tu sušnije, to je koridor. Znači, krenu mamuti, ne znam koje već životinje su pratili ti naši preci, i u stvari vide da od jednog, na prvi pogled, kriznog momenta, znači, nije bilo kao u Africi, tamo ostao gorila, ili tako, nego čovek se širio po svetu, idući u neke nedostupne prostore, i tamo je iznalazio neke izazove, ne znam, neke načine da se više trudi. Jasno, jasno. Jer očigledno je da je naša civilizacija trenutno jedna konzumenska civilizacija, da je nepotrebnu količinu vremena potrošimo na gledanje zadnjice, ove Kim Kardashian. Na ugađanje sebi. Pa ne znam li to ugađanje. Umesto da gledaju ovako dobre programe kao što je naš. I sad, na primjer, meni je interesantno koliko će miliona ljudi gledati ovu emisiju. Ne zato što smo mi ovde, nego mi budi nadu da ako postoji interes ljudi, a naročito mlađih ljudi kojima se okrećemo, jer idemo, mi smo malo, da kažemo, kao neki rudimentarno biće, neki ljudi iz prošlosti. Mi ne razumemo njih. Mi govorimo isti jezik, govorimo iste reči, ali mi se često ne razumemo. I ovo je poruka njima, pa nije sve sranje što smo mi napravili. Tako je, jesu. Ima nešto i zanimljivo, mislim. A tu je sad problem ovog digitalnog doba, ova postmoderna. Znači, sve što je starije od 3 meseca je nebitno. To je ono, mi imamo zaista nauku, imamo sjajnu istoriju, imamo institucije, imamo fantastične naučne, Cvića, Milankovića, imamo ljude koji treba zaista jednu zahvalnost pokazati svim tim našim velikim umovima iz oblasti geografije, hemije i svega, da i taj konzumerizam ipak, kažem sad, ljudi koriste mobilne telefone za filtere, ali opet taj mobilni telefon je 150 grama nafte i peska koji su hemičari i fizičari tokom 200 godina napravili da bi ti mogao da izgledaš lepo. Pokaži neko poštovanje prema nauci, što danas nije. Ajde sad, ne znam. Možda mi nemamo samo poštovanje. Ja moram ti uskočim u reč, Brane. Prva stvar, to poštovanje prema nauci. Ja mislim to nije rešenje. Ja mislim nije rešenje poštovanje, ja mislim da je baš rešenje spuštanje nauke, da neko može se popne na taj voz. Ne može da se popne, popeće se onaj ko treba da se popne. Ne može da se popne, ona trojica izrazi da će se popeti, ovi ostali ne moraju. A ovi ostali neka... E, ja upravo doživljavam to malo drugačije. Taj procenat, ja bih širio taj procenat. Ja ne bih rekao... A ne možeš, ja mislim da je to prirodna raspodela. Ne. Doći će ko treba da dođe. Ne. Ja mislim da je mnogo... Ovi ostali treba da se radi na tom rising awareness, da podižemo svest što sad i radimo i to je ono što možemo da uradimo. Mislim da pričate sa suprotnih strana o istoj stvari. Ne kaže se da se bave naukom, nego je bitno to što Brane hoće da kaže da imaju... Respekt neki. Razumeju... Tako je. Koliko ne moraš da znaš hemiju, geografiju. Tako je, nego da znaju koliko je bitno to. Znači, instituciji, a ne nekom idiotu. Mi je dovoljno da im se svidi, da ih zagolica. To je već tako je, tako sasvim dobro. Ne mora se baviti, nego da zna da mu je to nauka omogućila i to je to. Ono, kao. Tužan je sad.
Nisam tužan, nego čekam ne, da dođem na red. Znaš šta, da nije samo Samsung i iPhone, da je on obezbedio tu tehnologiju. Neko Nokia nisu bile nekako. Ne, nego tu tehnologiju su neki ljudi koji rade, koji su inženjeri, koji su naučnici, oni su napravili te stvari. Pa, to je suština. Ne samo to, nego i tu čistu vodu i taj proizvod. Da. Neko mora da uradi tu neku analitiku, neko mora znači da se podigne uopšte svest o značaju. Označaju ovaj nauke po mnogim pitanjima, ali kažem ovo konzumerističko društvo gde mediji vladaju, jednostavno malo ima prostora za ovakve teme, emisije, i mi sad tu radimo, pa sad vidjet ćemo. Jedna mala digresija, to što sam znam za to ono kao datiranje na osnovu ugljenika, izotopa i tako dalje, olovo, imaju razni helium i tako dalje, ali što nisam znao, to je jako dobro, to je aminokiselinsko. I to sam kod vas u radu pročitao. Da. I znaš ti to za datiranje? Ja to je relativno datiranje. Da. On je jako voljeni biolog. Sad će, evo, jako vidim, je dobro. Ja samo čekam, imam jedno, evo, koji je bilo 10 teza. Ali nekaj ne, ajde sad izvoli. Ne, da. Pošto je ja za šta koristite to? Pa evo ovako, to ja volim kad pričam studentima, kao ovako počinje priča. Žena je se imala švalera, što se često dešava. I oni su pogledaj mene, čovjek. Da li to treba svati kao kompliment, kao švaleru, da, ili naš, ovo ćemo se čemu definitivno, ili kao tvoja žena. Naš, I oni naprave pakleni plan da ubiju muža. Jer smeta. Da. I onda ga nekim malim dozama sistematski. I onda u jednom trenutku on izgubi toliko zdravlje da upadne u močvaru kao nezdrav. A verovatno su ga oni malo i pogurali. I sad počinje film FBI, one kape, i vadi se auto iz močvare. I tu se nalazi neki čovjek. I sad se glavno forenzičko pitanje postavlja, kako da znamo kad je taj čovjek upao u jezero. Tako. I zato mi, naučnici, smo smešni, odnosno na policajce, jer mi i vojnu tehnologiju, jer mi dobijamo posle nekih 2-3 decenije razvoja toga pravo na korišćenje tih metoda. U stvari, to su neki naše kolege, Bill McCoy i Eric Oukes, oni su razvili to amidacije recimizaciju. Znači, ima više vrsta aminokiselina u ljušturicama puževa, na primjer, koji se prostiru sve vreme u profilu i možeš, znači, tu isti rod da meriš tu dozu oni koji nastaju nakon smrti aminokiseline, oni koji su prisutni tokom života. Znači, što je stariji uzorak, jel tako? Biće jedni drugi, da. Odnos znači, bukvalno raspadanje proteina ti diktira, aj kažemo, znači odakle su. I ne samo to, nego pošto imamo L-aminokiseline. Jasno, racemizacija. Racemizacija, u jednom trenutku se ono spontano se dešava da se dobije jedna ideja. Nešto što je zapravo, što se ne dešava u živom organizmu, nego ono... Tako je to. I to, na primjer, mislim, to je naša mali dobro, što smo mi dobili od njih to znanje, mislim, nismo mi sad to... Ne, ali super zanimljiva hemičarska priča. Ali znate šta je isto interesantno? To mi u stvari napravio karijeru, kad ste već spomenuli. Jer ove apsolutne metode su problematične. I imaju opsege. I onda smo mi imali, na primer, mi smo tu u nekim prvim radovima u stratigrafiji lesa našeg pomerili za 400.000 godina neke sloje. Što je baš dosta. Jer zato što su svi oni prethodni pedolozi koji su znali da razlikuju slojeve, nisu razumeli brojeve. Nego oni kad mu kaže 40.000, on misli da je to 40.000 bez greške. Jer ne zna metodu i prirodu. A sam jedno pitanje, su objavljeni ti radovi? Ali nije bilo problema sa recenzijom i sa ne, ali vidi, Nature Science? Ček, vidi, ali u to vreme to bilo okej. Okay. U koje vreme? Kada je to bilo? Znači, kod 89. Dobro. Naprijed, to tada je bilo da to datiraš kao 50.000 godina revolucija. Jer je C14 kao jedina do tada metoda. Ovo je na luminescentno datiranje. Otprilike kako to ide? Znači imaš neki sediment i u njemu imaš prirodnu radioaktivnost koju neki minerali prime u sebe. I kad ga neka erozija otvori, taj sloj i dalje transportuje to zrno, taj kvarc ili bilo šta drugo, njega pogodi sunčev zrak i ziruje ga. On poništi svu prethodnu, toliko je jaka ta radijacija da on poništi svu prethodne informacije koje su bile sadržane u tom mineralu i onda on padne tu i onda se slažu sad novi sedimenti, njemu se vraća ta doza recovery i onda koliko je velik doz pomeriš, podeliš sa današnjom dozi i imaš
starost. I to se nenormalno razvija. Mislim, mi smo došli sad, 89. ono što je bilo 50.000 godina, sad je 300.000. Ali mi smo to uradili preko intuitivno, jer smo razumeli mehanizam i koristili ovaj relativni. Znači, znaš kako smo radili? Znači, ovde imaš ovo palo zemljište, uzmemo ovde jedan uzorak i ovde. A u palu zemljištu nema, jer kiselina unište ljušturice. I onda, kad imaš veliki skok između, na primer, na hektar decimizacije naglo skoči, onda kažemo, to je morao da prođe dosta vremena. Tako? A kad ovde polako skače, onda je to neka kao normalna kontinuirana pozicija. I kažem ti, mi smo napravili karijeru na tome što smo velike... A znaš zašto, izvini samo... I definicija, pošto je problem, ne možeš da gledaš zapadnu Evropu u ledenom dobu i Vojvodinu. Zapadna Evropa okrenuta Atlantiku, ima puno padavina, kad imaš padavina onda se to i zaledi, kad se zaledi tipovi sedimenti se pomeraju gore dole, ovo ono. A kod nas je sve suvo, kod nas uvek imaš leto koje je sušno, I nikad neće biti ni drveća, imaš samo travu i takve stvari. A oni su napravili definiciju u zapadnoj Evropi da je prvo ono ime što smo pričali, ono prvo interglacijalno zemljište koje se desilo u prošlosti, šumsko zemljište, zato što je u Evropi za vreme interglacijala šuma i danas je šuma u većem delu zapadne Evrope, a kod nas je step. Nama je tek četvrto zemljište od pozadi šumsko. Tako da imali smo mnogo sreće. Čak je bio neki profesor Bronger koji je 69. godine radio doktorat u Mošarinu na Titelskom bregu. On kad vidi mene, čovjek odmah ga boli glava, kaže, on počinje otprilike predavanje, everybody believes except Marković. Te sam samo da par stvari, molim te, da par stvari samo da vratimo film, ja imam ovde 10 teza, već ne znam šta sam ovoj prvoj hteo da kažem, ali imam tezu Taylor Swift, apsolutno ne znam zašto sam hteo da kažem, nije ni bitno, nego da krenemo od pozadi, znači kako smo pričali, ona priča o većoj energiji, mi ne uspevamo da dobijemo veću energiju tih alternativnih izvora. Ono što sam ja čuo, da se dosta hvali kao potencijale nuklearne energije, koja je ultra, ultra, ultra efikasna. Ali problematično. Ok, problematično u smislu odlaganja. Ali recimo, za tu nuklearnu energiju, ja znam podatak da je Slovenija i Hrvatska iz onog njihovog Krškog, oni podmiruju 15-20% svojih energetskih potreba, što je ozbiljna stvar. Znači, to je ozbiljna potencijalna. Ja samo govorim o nekim odgovorima. A ne sam, na primjer, rat imaš. Pazi, sve one... Evo ga Ukrajina, Zaporožje. Tu imaš 10 hotspotova da se zaplačeš od muke kad pomisliš. Apsolutno. Jeste, to ima svoje, naravno, naravno, ništa nije divno, nego samo hoću kažem, recimo, po samom tom pitanju energije, količine energije, nuklearna energija, definitivno mnogi ljudi, određen broj ljudi kaže to potencijal. E sad, što se tiče mnogo otopljavanja i pomeranja ljudi praćenja naših predaka, oni kad su došli, Homo sapiens kad je došao na Neandertalčevu teritoriju, ja sam čitao knjige, to je zapravo, to što ste vi rekli, znači, menjala se sredina, znači, širile su se te neke zone gde je naseljivo, ne naseljivo, nego gde je moguće živeti, gde, kako se beže, izraz je bio stručan, arid, semi-arid, aridne, tako, da. Znači, ljudi su jednostavno, to je bilo ono lovac skupljač, tako, on je pratio... To je push factor, da. Tako je, pratio je svoju hranu i tu, a hrana je tražila tamo gde je prijatno, znači gde može da pase i tako dalje i tako dalje. Međutim, malo je teško to zamisliti sada. Ja ne mogu da zamislim današnju civilizaciju gde mi svi imamo svoje stanove, ja živim, gde živim. Izvini, imaš to iz sahelskog dela, iz podsaharskog. Ima. Dolazi ogromna količina ljudi, njima nije dobro. Oni hoće u bolji svet. Ali upravo to želim da kažem, da je to zapravo tu jedan od potencijalnih posledica, ozbiljnih posledica klimatskih promjena i porasta nivoa, recimo, mora i tih stvari. Znači, te ostrvske zemlje, one imaju ozbiljan problem. One imaju u perspektivi gubitak teritorije. To je jedan... To je politički, sociološki, ozbiljan potencijalni problem. I ti imaš u najavi upravo te seobe velikog broja stanovništva. Mi sad smo svedoci, imamo imigrante, imamo migracije, znači, i uopšte ne reagujemo srećno na to. Znači, mi nemamo spremnu jednu strukturu, naša država, ne govorim naše samo države, Evropa generalno. I ne samo Evropa. Pa imate sad ove ljude iz Ukrajine i Rusije, koji su elitni.
Da, nisu ovi nesrećnici koji nemaju šta da. Ali ništa naše, mi ništa kao društvo ne radimo da ih prihvatimo, da im napravimo školu, znači, imamo, da im olakšamo život, da ljudi osjećaju da su dobrodošli ovdje, da ne oni čekaju da odu na neko drugo mesto, jer je ovdje sad prihvatljivo. Tako da meni teško zamisliti sadašnje čovečanstvo da imaš ozbiljnu gustinu naseljenosti na tim privlačnim, klimatski, ekonomsko privlačnim mestima. Teško mi je zamisliti da će to tako da teče sad super, mi se selimo, pratimo Jelene, gde su Jeleni otišli. Teško. I ovo Sibir koji je prazan manje više. Koji će možda biti naseljiv. Koji će možda biti naseljiv. Ali, dobro, okej, okay, ali postavi se ti, na, ovaj, u, recimo, ja ne bih volio da moram se selim sa svog mesta, da krene Dunav da raste i da ja kažem, ej, ono, sad više ne možemo, živimo ovde, ajmo sad, ono, znaš, stvari na leđa. Mogu kažem samo što smo kod Dunav. Da li znate da Novi Sad se nije nikad razvio kao ozbiljno mesto zbog geografije? Zato što je plavio non-stop, jel? I Zlatna Greda znači mesto koje se ne plavi. Znači, to je... Pa da. To je najveća tačka. Pa zato što Zlatno, zato što tu možeš da živiš uvek, znaš. I tu je u stvari, kad bi napravio neku topografsku kartu, vidio bi da se ovaj meandar koji se odbija od Petrovaradinske stene, stavamo skroz do Kaća, tamo gore iznad do Sajlova. Tu su čitav niz tih kao kao ono kad se pomera meandar, to se zove point bar, ne znam pravo, to su obalske gredice, kad izađe voda, ona odmah izbaci taj materijal, gubi kinetičku energiju kako se razliva posle. I to su kao ti neki sprudovi peščani. 70% Novog Sada, ako izuzmemo Kamenicu i ovaj Petrovaradin, se nalazi ispod srednjeg nivoa Dunava. Znači, ne, nešto da, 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 da. Znači, da nema nasipa, ali treba razmišljati, po principi spojenih sudova, podzemne vode su isto, idu prema Dunavu. Znači, zašto ima uvek kad padne kiša one probleme na nekim ključnim mestima u gradu? Jasno, znači, crne tačke. Znači, to je znači, možda je jedan od razloga zašto se Čurug nije razvio, pošto Čurug isto bio Čurug, ja se Čurug i Benzimo. Čurug je možda bio problem i sa imali smo plavno. Je jako popularna, zato što je na visini katedrale. A znaš sam ja, a slušaj sam ja čuo. Pa stvarno? Pa jeste. Neću. Tamo nema problema u podrumu. E, samo jedna stvar još, da malo još popričamo o šamanima. Jesmo, ali ja sam čekao da vi svi završite, vas dvojica, pa sad malo i ja. Znači, ona priča o šamanima. To je jako interesantno. Pominjali smo njih kao neke ono zametke nekih ljudi od ajde od nekakvog ono kredibiliteta. Da. Međutim, jako tripozna stvar, ja ne znam, naši gledaoci možda znaju, šamani, znači šamanizam generalno ti je nešto što je išlo uz prisustvo solidnih količina narkotika, nekakih psihodelika i zanimljivih stvari, i šamanizam se nekad, šamani su nekad bili čudne osobe u društvu. Znači, tipa epileptičari, onda... znači, ili su pomagali nekima. Da, neki koji su malo... I položaj šamana je bio u nekim zajednicama bio prilično onako volatilan. Nisi ti mogu dugo da bude šaman ako nema nekog efekta. A pošto magija nema efekta, znači ti si tu morao da imaš nekakvu ono, nekakvu socijalnih i veština, socijalne i poznavanje hemije, odnosno alhemije, biljaka. Analitičke hemije i sintetske. E, i samo još jedna stvar, ono kad smo rekli da mi zasnivamo i dalje svoju kulturu na sagorevanju. Ono što je izmena u odnosu na prošlost je definitivno, znači, broj ljudi i potrebe, energetske potrebe. I ne samo to, nego prosečna potrošnja po jednom čoveku je 100% narasla. Tako da, definitivno nam treba nešto, nekakvo rešenje, nekakva alternativa. Znači, ono, jednostavno ne možeš podmiriti. Da, ali to mora biti nešto resetno. Primjer, ja sam jako ponosan na mog sina mlađe koji živi u Nišu, tamo je na PMF-u, asistent. On uvek ima blablakar. Ali to njemu nije i novac, jel tako je, jedan element, pošto je mlad, čovjek treba mu ih više para, ali oni to gledaju kao environmental problem. Kaže, zašto bi u jednim kolima putovao jedan čovjek, kad može četiri čovjeka. I možda je nada u tom upravo da ti neke mlađe generacije od nas bolje razumiju, jer im je više muka od svega ovog što su nasledili kod nas. Možda je tu neka šansa. Jasno. Ajde, probamo da nekako zaključimo šta smo zapravo hteli da kažemo. Ja imam osjećaj da smo rekli mnogo, a da nismo rekli ništa. Evo ja ovako, je tema jako predložim. Velika, široka. Ovaj, ali dobro, podigli smo temu. To je bitno. Podigli, znači svakom slučaju pričali smo o tome. I mislim da je ovo tek prva epizoda. Definitivno, ovo je tek prva, dolazite nam ponovo. Važi?
Super. Nisam nikad pitao goste u emisiji, hoće se doći ponovno. Ne može kaže neću, slikaj se. E, ali ovo... A možda ti kaže po pitanju. Doći ću ti da ne budeš tu, znaš, kao bez tebe, tri mikrofona. Bez tebe. Njih dvojica, da. Ok, ajde Miloš, onda ti daj završnu klapnu. Ja bih da ponudim, jednu tezu. Da, možemo dužu. Ajde. Kako će traje 10 minuta, šalim se. Ovako, jedna od ponuđenih poruka i pouka ove priče da je konsenzus bitna stvar, ali ima svoje rizike. I da konsenzus svakako treba da se ispituje. Treba tako, da se propituje. Tako je. Treba biti skeptičan, definitivno. I treba reći, ok, ovo istraživanje ima svoje greške, ovo ima, znači, metodološke greške. Treba stalno pretresati stvari. Ali istovremeno, treba imati na umu da neke stvari, ko neke stvari ne smemo da gubimo energiju, ne kažem to zagrevanje globalno, ali ko neke stvari možda ne smemo da gubimo energiju i vreme. Moguće da je za neke stvari vreme ključno. I da moramo kažemo, možda je manja šteta, ako sad kažemo, ok, ovo će biti, ajde da mi probamo smanjimo gas, bukvalno gas, da spustimo ono, nogu sa papučice gasa i da kažemo manje da zagađujemo i tako dalje, i tako dalje. Možda. Da, čega se ja plašim najviše? U slučaju neke prave vanredne situacije. Jer klimatske promjene su konstantna nekako, ta vanredna situacija, koja nema taj dramatični, da je veća pre ili kada... Nazovimo je spora smrt. Da, kao... Spora smrt čovečanstva. Spora smrt čovečanstva, to je sve cool. E sad, na primjer, ali ja se na primjer brinem asteroida. O tome se manje više sve zna. Ima 50 filmova, ono, napravljeno, a najviše me brine što je Bruce Willis ostareo. Neće moći da ga razvali. Ali dobro, imamo onaj Dart je bio strava. Ali Ben Affleck, a dobro je on alkoholic. Ne, vraćamo se u stvarnost. Nema više. E, ali Dart je, znate, Dart prošle godine, prepušte ga je bilo. Kad su gađali asteroid, skrenuli ga. A znaš šta je sad problem? Ja se bojim. Jako dobra fora. Pošto smo pričali, ako se sjećate, možda još jedan od ključnih poruka ove priče, je poverenje u nauku i ko je taj koji zastupa nauku, ako se slažete. Znači, ko su ti ljudi koji opravdavaju da njihov autoritet na sve spašava? I kako se to, taj autoritet postiže ili dobije ili dodelje? Ja nisam siguran ko bi odlučivao da nam zaista neki smrtonosni asteroid ide u nekom kratkom vremenu prema nama, ko bi bilo to telo? Amerika, NASA, oni imaju, Amerika ima, znači, gađala je. Gledali onaj film Don't Look Up. Nema tu priče, oni su već uradili. Da, vidi, samo je moje pitanje, da li će biti efikasno. Okej. Evo, svima nam je zadatak da izguglamo Don't Look Up. Jako, da si ti ovaj... Genijalno. Strava stvar. No, ovaj... Ajde sad završna ovaj klapna, ovako, dali smo sad tu dosta poruka koje sad možda je malo haotično, to nam zamere da nemamo neku sad organizaciju, ali dobro, to je neka strast. Mislim, ja vidim kad se tu zapali tema da tu nema sad, što je dobro. Znači, to su, volimo ovo što radimo sa jednom strašću i to je tako. Sad, možda ćemo doći u neku prijemčiviju formu, ali to je tako. Dakle, baš ovo što smo rekli, dakle, jedno poverenje u nauku i jedno onako ozbiljnije razmatranje, znači u tom domenu decision makera i u stvari koliko nauka ima stepeni slobode. To su neka ključna pitanja. Mi smo uradili, tako je. Mi smo sad uradili jedan mali deo, jedan mali korak i ovih sat i koliko. Tako da hvala kusur, svima. Ako još nešto želite da kažete, ti si sjajno, sad dobar u rezimiranju. Ja mogu, da smo nešto propustili. Mogu samo dve stvari. Naravno. Apsolutno. Prvo, mnogo sam se dobro osjećao, to znači da je priča bila dobra. Drugo, ja smatram da decu, pošto doživljam ovo kao okretanje mladima, ovaj podcast, njih i ne zanima samo neka stupidna priča u kojoj mi kažemo ovo postoji, ovo ne postoji. Mislim da je ovo bio pravi način da se produbi njihov način razmišljanja, da se pokrenu neke njihove dileme, neke stvari koje svakog od nas brinu i s tim u vezi bi stvarno vam se jako zahvalio na mogućnosti da pričam ovde i da uživao sam svemu ovom. Drago nam je, hvala vama. Pozdravljam sve ljude koji su gledali ovo. Apsolutno. Nadi da će im biti nešto korist. Sljedeći put moramo da resemo i ritam mašinu, zato što će deca lakše da skapiraju stvari ako budemo repovali. Znači, to moramo da napravimo neke ono rime, razumeš, i to je to. Da. Kraj. Ništa, ja mislim da je to.
Ne, to to. Hvala puno. Ili slušajte. Ćao. U zavisnosti od platforme.